Zato što ti misliš da sam ja zaljubljena u tebe. Pravici, pa pojme kurice, nisi da nisi zaljubljena. Ali nisam, brate. Ali nisam, to mi se... I da jesi, koja je razlika? Čemu je razlika? Ali zajebajem se, brate. Čekaj, i da jesi i da nisi ti zaljubljena, u čemu je razlika? Razlika je u tome što ti tripuješ da jesam i meni to strašno ide na kurac. Ne, ja te pitam sam konkretno pitanje. Nemoj da mi smaraš, ako mi sad odgovoriš lepo u skroni svijetu. U čemu je razlika? Nema razlike, zato što... Absolutno. Nema razlike, za mene nema. Za tebe možda ima. Za mene nema. Ma, nema ni za tebe, jer ja... Ali ja sam tebi to rekla. Sam zaljubljena u devojku koja je napolju. Ja sam zaljubljena u neko koja je napolju. Nisam zaljubljena, nego mi je stalo u neko koja je napolju. Ste normalni? Da. I ti mene zanimaš uopšte u tom smjeru, kapiraš? Samo prijatno moja energija. Prijam i ti tvoja energija. Meni prijam i tvoja energija. Dobro. Tri dana funkcionišemo top. Funkcionišemo i dalje, tebro, ne znam šta je problem. Učiš mi to energijama, pa ćeš mi da se tripujem. Bacuš mi na nos, da sam ti čaro pokrenuo to, rekla sam tamo čekam 100 kinti. Ne, rekla sam ti kod mene. Jesam ti ja dala 100 kinti? Dobro. Jesi dobio 100 kinti zbog mene? Da, i napravio sam 600-700 kinti, da si tih 100 kinti, da si ti 100 kinti, sam to samo ovo. Ne moraš da mi daješ, meni ne treba. Pa, trebalo da mi što da. A što mi te razvoj? Ajmo ljubi me da pogledaš. Čekaj, stani. Ljubi me da pogledaš. Čekaj, kad me poljubiš da ću. Stani, stani. Stani, kad je. Volim kad me poljubiš da pogledaš. Stani, stani. Dragice. Čekaj. Ništa da ne poljubi, da ne da me poljubi. Čekaj, stani, stani. Dragice. Poljubim. Ozbiljno. Ozbiljno. Ozbiljno stani. Ajde. Da pogledaj. Slušaj, Dragice. Volim kad me poljubiš. Stare bragice. A neću tako. Tako, stare bragice, da ti da, da, da se objasnimo nešto. Znači, to je ovo, znači, gledaj. Jedno. Gledaj. Ti vidiš kako Zorana je moja najbolja drugarica? Ti vidiš da ona mene smara nešto da pukne ovo? Ne smara. Slušaj sad ti pričam, treba ja... Nešto više nikad reći tebe, samo sad. Jako si neozbiljna sad, ozbiljno ti pričam. Hoću energiju, aj moja. Pa dobit ćeš jako čudnu energiju ako nastiš da me smara. Ajme, samo da. Si normalno ti, bro. Jebavam se. Pa Zubre, taj pokuša nešto ozbiljno kažem. Ajde, reci. Ja, ako bi mi bilo glupo sad da te odgurnem i da budem bezobrazan, nego pokušavam fino da te iskuliram, jer nisam, brate, kloša. Slušaj, znači tebe ak ti, ako, šta si rekla, s polja, lik, ovo, šta sad rekla? Što, kako ne znam ni s tobom? Pa jel ti viš da ja smaram neku ribu, poljubim ovo? Ja sam zaljubljen u devojku s polja. Dobro, brate, poljubiš me svaki dan 5 puta, hoće da poljubiš. 5 puta te poljubiš? 2 puta. Daj, bre, dragice, bre, evo te. Kad ti dam nešto, onda me poljubiš, ti hoćeš. Pa poljubim te, neću ti iskuliram. A nisam ja tebe prva poljubila, ti imam. A sad ja hoću da me poljubiš. Jebem ti život. Ostaću do finala zbog tebe. Nećeš, ali ako se sa mnom posveđaš, ostaćeš do finala. Dobro, neka. Poljubim. Neću da te poljubim. Evo te. Pa naljuti se, jer ti pričam o tebi. Pa rekao si kad te saslušam, ti da me poljubim. Pa ne slušaš me, sad ti pričam, nego smaraš me, te poljubim, ono neprijatno mi je. Znači, fora je, vete, što razumeš, sad da mi ovde dođe cenki, ali da ne bi je poljubio. Ali čekaj, ja ne želim, brate, s tobom ništa, samo da se družim. Pa nećeš, a viš da ćete ljubiš da pukne. Pa zato što se me poljubim ako... Pa to boli me kur.